Na sajtu grada je objavljeno da je u Valjevu poslednje 24 časa laboratorijski potvrđeno 16 slučajeva zaraze koronavirusom, da se na hospitalizaciji u opštoj bolnici Valjevo nalazi 9 obolelih lica, u kućnoj izolaciji 78. U Novom talasu od 17.6.2020. godine obolelo je ukupno 87 osoba. Broj novo obolelih medicinskih radnika u kontaktu van radnog mesta je 6 i nalaze se u kućnoj izolaciji. Broj uzetih briseva na dan 2.7.2020. godine je 62. U poslednje 24 časa u drugim opštinama Kolubarskog okruga nije bilo laboratorijski potvrđenih novo obolelih lica. Zbog nesigurne epidemiološke situacije izazvane naglim povećanjem broja novo obolelih od virusa COVID-19, koja je pod kontrolom po izveštaju Zavoda za javno zdravlje i zaključcima štaba, potrebno je da pojedinci, preduzetnici i pravna lica dosledno sprovode mere i zaključke kriznog štaba i štaba za vanredne situacije, navodi se na sajtu grada. Štab poziva organizatore proslava da s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju postupe odgovorno i odlaže održavanje proslava. Ukoliko se odluče za održavanje proslava, od posebnog je značaja da se i organizatori i učesnici proslava strogo pridržavaju datih mera. Štab će svakodnevno pratiti razvoj epidemiološke situacije i u zavisnosti od aktuelnog stanja preduzimati neophodne mere, uključujući i zabrane okupljanja, ograničavanje radnog vremena ugostiteljskih objekata i druge mere u skladu sa odlukama Kriznog štaba Republike Srbije. Gradski štab za vanredne situacije na juče održanoj sednici je doneo i zaključak koji se odnosi na kontrolu naloženih mera. Donete su odluke, znači, na štabu o merama, znači sada najnovija stvar je, znači, da pored samih tih mera koje je štab doneo svojim zaključkom, sada je donesena i odluka da se vrši kontrola izvršenja tih mera, pa će gradske inspekcijske službe vršiti tu kontrolu, pripremiti svoje izveštaje, pa će u ponedeljak i utorak štab ponovo, mislim, zasedati, doneti neku odluku u vezi toga, u zavisnosti od toga kako se te mere budu poštovale. Inspekcije će u skladu sa svojim nadležnostima kontrolisati primjenu mera. Inspekcije, znači gradske inspekcije, će ići svugde onome tamo gde grad ima svoje nadležnosti. A to su, znači, restorani, prodavnice, trgovi, bazen i sve ostale, tržni centri, znači svugde javni objekti nad kojima grad ima ingerencije. Ingerencije nad preduzećima. Znači, tamo gde postoji također velika opasnost, to su velika preduzeća, Kruši, Kvali i tako dalje, da ne nabrajam, Gorenje, to će ići inspekcije okružne. Znači, na to i bit će sačinjeni, znači, kumulativni izveštaj po tom pitanju i u ponedeljak ili utorak štab će ponovo zasedati i vidjet će kakva je ta situacija. Na osnovu tih procena vidjet će se da li će dalje pooštravati te mere ili ići neke korake dalje. Kako je tu regulativa? Jesu tu predviđene kazne? Da, sve je to zakonom, znači, praktično regulisano, znači, na koji način se moraju poštovati mere. Maske se moraju nositi u zatvorenom prostoru, svugde, u svim ustanovama, ne sme se ulaziti. Grad je preuzeo već tu obavezu i primijenio to i nad objektom gradske uprave i nad svim drugim objektima gde je Skupština grada Valjevo, gde je grad Valjevo osnivač tim objektima. Nigde vi ne možete, znači, ulaziti, kretati se bez odgovarajuće zaštite. Privatne preduzeće, firme? Pa svi moraju da poštuju. Naravno da nije isto tamo onih koje radnje, koji imaju 2 zaposlena ili oni koji imaju 20 ili oni koji imaju 200. Naravno da nije isto. Tamo gde je veća koncentracija ljudi, veća je i mogućnost. Znači, za sada su to mere koje se ograničavaju na to. Ukoliko to ne bi dalo rezultat, onda bi se išlo u dalje korake, znači sa smanjivanjem rizika u smislu zabrane proslava, okupljanja javnih i tako dalje. Znači, ali da ne govorim to unapred, to ćemo vidjeti tamo u ponedeljak, utorak i sredu. To je praktično proces neki koji traje. Vidite da svake praktično nedelje mi imamo nešto. Znači, ili imamo olujno nevreme sa gradom, pa imamo štetu u poljoprivredi, ili imamo olujno nevreme koje dovodi do bujičnih tokova, oštećenja objekata koji se nalaze u neposrednoj blizini reka, zatim gradske infrastrukture, mostova, puteva i sl. Koje ovaj put srećom nije bila mnogo velika, ali je bilo. Ili imamo, naravno, znači, kontinuirano tu epidemiju koja se taman smiri pa se onda ponovo pojavi i ponovo pojača. Znači, mi se permanentno nalazimo u nekom obliku nekog vanrednog stanja. Znači, tretiramo ga kao zakonskom regulativom, vanrednom situacijom, znači, ali permanentno smo u takvom nečemu. Stalno imamo, svake nedelje imamo neki problem. I da li ste posebno raspravljali možda o bazenu? Kakva je tu situacija? Veliki je broj tu nedoumica, šta i kako? Znači, naloženo je od strane stručno-operativnog tima da se izvrši kontrola i na bazenu.
da li se primenjuju mjere koje su tamo predviđene, dezobarijere, odstojanja i tako dalje, raspored, broj ljudi na jedinici površine, da sad to ne ponavljam, sve je to tamo rečeno, znači inspekcija će sve to da kontrolišu i da izveste da li se te preporučene mjere poštuju ili ne. Ukoliko se zaključi da se ne poštuju, one će biti pooštrene. Ukoliko se zaključi da se poštuju, nastavit će se dalje sa sprovođenjem tih mjera.